I veliki pozdrav svima, moje ime je Kovalska, danas igramo Neighbor from Hell, igramo epizodu Bad Time. Opa, omašila sam. Šta će ti dešava se? Nismo snimali ovo dugo, tako da ćemo ovog puta. Idemo, dakle, idemo da provjerimo što ovdje imamo u chestu. Dobro. Da vidimo šta on želi da radi, znači ide bombonice, ide po tortu. I čekaj da vidimo šta radi. Znači pravi ovdje tortu, ovdje imamo kremu za cipele i ovdje ide da se kupa. Aha, imamo klikerčiće neke. Odnosno perlice. Njih ćemo vratno staviti ovdje. Ovo je nešto za kosu. Imamo ovaj marker, to znamo, to ćemo... Znači, idemo da pokupimo ovo ovdje. Ovo da pokupimo. Znači, on čita knjigu. Kada mu se napuni. Jede krikerčiće, aha, pravi tortu. Usadlja neka ga ovdje. Sljedeći put kada uzme... Uđi unutra. Fail. Sada ide da se kupa. Sljedeći put kada bude išla da se kupa, ja ću uzeti vodu. Mogla sam u suštini i ovaj put, ali ono, znači kad bude išla da se kupa, pom pom, znači peškir će nam biti potreben. Aha, razumem što ćemo sve ovdje raditi. Dobro, idemo sada da stavimo ovo. Sad i nećemo to. Stavit ćemo ovo. To će shvatiti tek kasnije. Idemo gore. Ovdje će nam trebati perlice da stavimo u bombonice. Ovo. Ne, šta mi treba? Oh fuck! Nešto mi fali. Zašto ovo neće? Nema veze. Nešto nam fali za knjigu. Nebitno. Ovdje ćemo stavimo jaje. Ovo. Da, lepak, ja zaboravila sam. Ja sam zaboravila. Dobro. Idemo da uzmemo vode. Brzo, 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 brzo. Mislim da kad uzmem bombonice da će se spavraćati, pa bolje da se sklonim. Preživala, ne znam nijakako. Za dlaku. Dobro. Koji sam ja bog? Ako će on sad da napravi kolač, pa ide da se kupa. Dobro, idemo da mu zalijepimo ovo. Dobro, ovo će kasnije doći sve. Dobro, i još sam ovo dva, tačno nisam stigla da ih iskoristim. Ali to je ono fail. Jebi ga. Dobro. Ovo je ideja, smo završili. Idemo da stavimo ovo ovdje. Čekamo da ponovo napuni kadu.
su vitruje. Dobro, idemo dalje. Dakle, ovdje smo napravili... Ode komša. Samo još ovo da uspijem da stavim u vodu. Ili sam nešto zaboravila. Mada mislim da bi to trebalo da stavim u vodu. Neću stići. Trebalo sam da isključim vrijeme. Ne može da se namesti. Fuck! Sram. 16, 15, 14, 13, 12, 11, 10, 9, 8. Dobro, malo sam se zabrojala i ja. Ali dobro, šta sad da se radi? Idemo, restart! Hoćemo fail nakon neighbors from hell. Idemo, sada znamo otprilike šta treba da radimo. To. Sve pokupimo lijepo. To. To. Ovo stavimo tu. Ovo pokupimo. Onda idemo gore. Zalepimo mu to. Ovo stavimo tu. Ovo stavimo tu. Sad ćemo da budemo turbo brzi. Ovo pokupimo. Ovo pokupimo. Jaje da stavimo ovdje. Sorry. Nećemo još dok vam ne ode. Brže, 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 brže. Sad moramo da se sakrijemo jer ću uzeti bombonicu i ići ćemo se u WC. Brzo. Brzo. Dobro, sad ide po kolač. Ja mu uzgred ovo stavim ovdje. To. Brže, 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 brže. Sad ne ide da se kupa. Ja mu ovdje stavim jaje. Sjajno. Ovdje stavimo... Sjajno. Pom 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 pom. Evo ovdje. To je sjajno. Zagaravio komšije. Dobro. On se vide gore da ono pročita. A ja idem da mu sredim lijepo već za šolju. I naravno da se vratim na svoje mjesto. Dok vam pogleda sve ostale stvari. A to je mikrotalasna. Mikrotalasna znači. Lomljenje kičme. Šampon. To. Ima jezik od paprika. Ovo nisam primijetila do sad. Idemo dalje. Možda vidi ovo i da se raspoloži. Sjajno!
I još WC šolju svoju. Kako je lijepa ženska. Right away. Woohoo! Da, ljudi. 91% 9,9993 urađenih iz drugog puta. Ali dobro, hvala vam na gledanju. Nadam se da vam se dopala ova epizoda. I vidimo se u nekom sljedećem klipu. Bye! Ok. Outstanding. La la la.